Ja sam Fiši, princes Dervetelung. Ja sam vladarica tame. Kako je lep moj mali mastant. Ha, konačno si tu. Taslak, moj krvni neprijatelj, oslobođenje. Naš krvni sukob se završava ovdje. Aude Dervetelung des groben Kleido Fatamas. Kraj očisti vatrena tama. I tako se dogodilo. Šta? To je nevjerovatno. Amy, dođi da napraviš stol. Tata, evo dolazim. Čekaj malo. Ja sam princes Dervetelung. Ne znam koji je mi o koji